Apprenons le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Pozdrav moji dragi radnici svetlosti. Tačnije reći radnice. Danas je jedan totalno antiduhovan video. U stvari zavisi kako gledate na to. Želim da podelim sa vama nešto što sam ja naučila na internetu, a to je kako da sve vi moje prelepe dame iscrtate predivne, prelepe obrve koje se savršeno poklapaju, znači sa vašim licem. Treba mi jedna stvar koju sam zaboravila. Ah, samo moment. Tuza. Evo ovako. Znači, ja sada, znači nemam ništa na svojim obrvama, nemam nikakvu ni olovku, ni senku, ni ništa, znači ovo su moje prirodne obrve. Ja lično imam jako, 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 jako ultra giga mega guste obrve koje rastu kao da ono se stalno zalivaju kišom i rastu i rastu i svaki dan rastu. Tako da moram onako baš dosta energije da uložim u njihovo održavanje i da budu uredne i da budu istrimovane i tako dalje i tako dalje. E sad ovako, htjela sam znači da podelim sa vama to što sam naučila, a to je neke trikove koji su vrlo bitni i koje mogu da vam pomognu da možete da imate takav oblik obrva koji savršeno odgovara vašim proporcijama, znači lica. E sad ovako, ono što vam je potrebno za ovaj mali test jeste da imate nešto što je ravno, recimo ću sad ovaj češemo da iskoristim kako bi vam pokazala, ali recimo možete neku karticu ili neku olovku ili bilo što je ravno. E sad ovako, znači, obrva idealno, sad imam dobro stoji ovo, obrva idealno, znači idealno je da počinje kada stavite znači svoju olovku ili u ovom slučaju češelj, znači kada stavite ovako, moram da se gledam s ove strane, kada stavite ovako ravno, znači gde vam je nozdrva, znači ona tu treba da počinje. E, ovaj arč, znači ili ovaj, kako da kažem, vrh obrve, treba da bude tako, treba da se nalazi tu gde, na primjer, stavite ovde, znači poklopite sa nozdrvom češalj i ravno gledate kroz ovaj, ravno gledate napred. I tu gde ravno gledate, znači tu bi trebalo da bude, da se poklopi, znači sa gde vam je zenica i gde vam je nozdrva. Ja sad malo mi ne zgodam, ne vidim ovde ništa. Znači, u suštini, evo ovako, evo gledamo ravno. I to je to. I kraj obrve treba da vam bude tu gde, znači, stavite na nozdru, položite i na kraj oka. I znači, tu treba da vam bude kraj. E, znači, početak naspram, ne ovde, znači, to je ono klasična greška što žene, stvari, da, ne verujem, imam nikakve greške, nisam ja tako ozbiljno u vezi šminke, nego čisto kako i ja to radim. Znači, kada bismo ovde stavili, znači na početak nozdrve i tako gledali, onda bismo vrlo imali jedan slučaj čudan, znači počinjala bi nam obrve odavde. Znači malo samo otprilike na pola nozdrve, gde vam je vrh nozdrve, e tu položite svoj češalj ili olovku, šta god. Znači tu treba da počinje. I znači preko zenice gledamo napred, ali tako? I kraj, znači ugao oka i sad u ovom slučaju, znači ne vrh, nego baš strana nozdrve. I tu treba da je, znači da je kraj. E sad, kasnije, to jest, prethodno sam malo sam pustila sam obrve, namjerno zbog ovog videa, da budu malo ovako žbunastije, da bi mogla konkretnije da vam to objasnim i pokažem, tako da ćete vidjeti konkretno, znači, u nekoliko koraka kako ja to radim. Ono što vam je potrebno, i sad ću opet morati da ustanem, ne mogu da verim.
ovo je live, znači. Evo ga. Ono što vam je potrebno za grooming vaših obrva jeste jedna stara četkica od maskare koju ste naravno oprali i koju koristite za češljanje. E, sad ću samo malo da, ako me posluša moja nova divna prelepa kamerica. E, znači, jedna četkica koja je znači od maskare, stara, čista, ali tako, znači nema nikakve trunke proizvoda na njoj. Ona će vam koristiti znači za češljanje obrva. Druga stvar koja vam treba jesu makazice, koje su vrlo, vrlo, vrlo oštre, znači nove novcijete makazice koje su veoma, veoma oštre, to vam je potrebno. I naravno pinceta. E sad, neko od vas treduje obrve, znači ne znam da li ste to čuli za tu metodu, to je ono što se radi sa koncem, ja to stvarno nemam pojma, probala sam nekoliko puta, jako mi je neprecizno i bolno, tako da sam to batalila. E, prva stvar jeste da uzmete znači češalj i da povučete, znači u suprotnom pravcu kako dlaka raste, znači na ovu stranu, vi povučete ovako i time izdignete sve one dlačice koje su prerasle i samo uzmete i čop čop, znači iseckate sve ono što je višak. Znači vidjet ćete kasnije konkretno na mom primjeru kako sam ja to radila, sad vam samo ovako objašnjam. Znači to su tri stvari koje su vam koje su vam znači esencijalne, to su makazice, pinceta i ova jedna čista znači od maskare, jer ona jako vam pomaže kada pritisnete i povučete one sve dlačice izađu gore koje su višak. E, to je to, znači rekla sam za oblik, za ovo, e da, još jedna stvar. Senka kojom, ja lično znači ne koristim olovku, zato što meni je olovka za obrve jako, pre svega meni su obrve jako, jako guste, znači to pod broj 1, tako da mi stvarno nije potrebno da imam olovku, jer olovka je dosta, dosta jaka i meni je, recimo, kod olovke smeta to što se razmazi. Ja sad nešto kao se naslonim, dotirnem, ono, stalno imam osjećaj da će mi se to ovako postati na kraju dana. Tako da mi je to, ne znam nekako, nisam fan olovke. Ja najviše volim senku. E, senka koju ja koristim je od Avona paleta koja se zove Mocha Latte i to je ova ovde, znači. E, ova ovde, nijansa, nju koristim. E, sad vi ćete se možda začuditi kao ono tipa, ju, ali je svetla, pogusti crne obre. Znači, to je neka magija, nemam pojma, ali to je da znači nikad ne treba, recimo sad realno biste rekli da je ovo moja nijansa ili možda čak još i tamnije od toga, ali nije uvek, znači uvek treba da koristite nekoliko nijansi, dve do tri nijanse svetliju senku za obre nego što su vaše obre, konkretno. E sada, još jedna stvar koja je bitna, a to je da senka koju koristite bi idealno bilo da u sebi nema crvenog pigmenta. Znači da te senke, evo kao što je ova recimo, pogledajte koliko je ona pepeljasta, znači. Ona je totalno, nema uopšte u sebi crvenog pigmenta, znači ne ide na brown, nego ide na sivo, na neku miš prdi boju, znači nemam pojma, totalno nedefinisano. E, to je idealna nijansa za obrve. E, to je to, znači kad smo ih sve istredovali, to jest iščupkali i počišali, namazali kremom sve po redu, uzet ćemo znači senku koju smo odredili za obrve, znači bukvalno samo par puta je dovoljno i uvek znači istresite ovaj višak, jer ono kao zlatno pravilo šminkanje je da uvijek možete da dodajete još, ali teško se skida, tako da je pametnije da to ću malo da približim. Evo ga, ovako. E. Sad dok se ja ovdje uspostavim komunikaciju sa mojim ogledalom. Znači, krećem od korena. I nežno, znači bukvalno, ne sad da pritisnete pa da vučete kao manjak, nego bukvalno onako samo dodirujete ove, a da, nisam pokazala, ovo je četkica koja, nemam pojma,
će ovo da fokusira ili ne. Evo, ne znam, ovaj, nema, nije nikakva marka, nego je samo ovaj, Engelbrush. Bože, ja se gubim više engleski i srpski, znači, pod uglom je čehica. E, znači, samo ovaj, laganim pokretima krenemo i idemo kroz obru, nežno, nežno, znači tek, jer setite se, možete da dodajete, ali teško se skida. Znači, to onda smaračina kad moraš sve iz početka. Znači, nežno ispunjavate. Ja sad recimo ću dodati još, pošto sam ja luda i ne znam kada stanem. Znači, evo ga, jedna je gotova. Evo, pogledajte sad razliku, recimo koliko je ova, znači, izdefinisanija. Ovo, definisana više nego ova, znači ova je totalno ima onako skroz u sebi neke rupice i čupkice, ali ova je skroz preciznija, a opet nije previše, znači, vidi se skroz... Znači, vide se prirodne dlačice koje ste samo malo enhensovali, malo ste pojačali boju. I to je to. E, znači, idemo sad u drugu. Znači, tek lagano, laganim pokretom. I to znači, ova četkica, bilo koja ugaona četkica koju nađete, ja sam ovu kupila, znači, u Velikom Rudiću, ono, megamarketu, znači, to imaš gde hoćeš da nađeš. Jer je baš taj ugao, u stvari, fora, mnogo olakšava ovo iscrtavanje. Nego recimo da uzmete četkicu koja je ovakvog oblika, ali tako, znači, bilo bi mnogo teže. E, ja sam ovo naučila na YouTube-u i stvarno sam zadovoljna, jako baš sam onako se prosvetljela. Jer uvijek mi je bilo to, ja čak nisam ni, nisam ošto imala pojma za to trimovanje obrva. Ja sam se jedno uvijek mučila s ovom pincetom. I kada sam prvi put sa makazicama istrimala svoje obrve, znači ja sam bila ono kao, kako je uredno, ju, znači. Tako da, probajte, vidjet ćete koliko je uredniji efekt. Evo, opet ovako da malo približim. I nemojte se kjede, znači, nijedna obrva, nijedno lice, polovina lica nije ista kao drugo, znači, to ne treba da vas, da vas obeshrabruje, samo je bitno znači da su obrve istrimovane, da su uredne, to je najbitnije, jer obrve jako, jako definišu naše lice, znači daju mu totalno neki trip. Ne znam, ako ste gledali moje ranije vide, kada sam imala plavu kosu, ja sam blanjhala obrve i totalno, znači skroz druga osoba nego sada. Skroz drugačije izgledate, ali apsolutno drugačije. Tako da to je to, eto. Jedan video lepote za vas. Nadam se da vam se svide ovaj video. Ako jeste, lajkujte. Pratite nas na Facebooku, Twitteru, Google Plusu. Dođite na sajt, pratite moje videe. Puno vas ljubim. I nadam se da sam sve rekla. Znači, šta vam treba, to je ovo. Znači, čista od maskare, pinceta, makazice. I treba vam, znači, pre svega, pre nego što bilo šta počnete raditi, to je da promerite pre svega, znači, gde vam počinje, gde vam je vrh i gde vam se završava obrva. I sve ono što je, recimo ja na primjer moram dosta da čupkam i odavde gore. Zato što ja imam ultra gust, znači mi je ovako rastu obrvu. To mi je moj deda da nosim. Ljubim vas puno i vidimo se. Ćao! Apronu le cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha d'origine cubaine.
cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Nous commençons par l'étude du pas de base, le va-et-vient. Le va-et-vient. Le va-et-vient. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Apprenons le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. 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 Apprenons le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha d'origine cubaine est un mambo que l'on joue sur un rythme lent. Nous commençons par l'étude du pas de base, le va-et-vient. Le va-et-vient. Apprenons le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Nous commençons par l'étude du pas de base, le va-et-vient. Le va-et-vient. Le va-et-vient. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Apprenons le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. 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 Apprenons le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Apprenons le cha-cha-cha.
Charles.